i gašenju postojećih malih odeljenja. Na relaciji sindikati i ministarstvo ni ovog septembra ne vlada razumevanje, ali kako izgleda ni zainteresovanost kako ovaj strateški psihološki pritisak usmeren na nadležne utiče na decu. Naravno da utiče, sigurno da to stvara haotičnu situaciju u već i ovako glavicama koje ulaze u nešto nepoznato. Znači, sigurno da to deluje negativno na njih. Prosvetari će, ako do štrajka dođe, nadoknaditi izgubljeno. Roditelji i deca, kažu psiholozi, treba da se fokusiraju na stvaranje radnih navika. Ostaje pitanje ko je najviše oštećen. Mislim da su najviše oštećena deca, jer oni su na početku. Potrebno je da nekome ko ulazi u svet odraslih bude prosto taj kontinuitet obezbeđen da bi razvoj tekao što bolje. To utiče ne samo na njihovu percepciju škole, nego uopšte onda se ne treba čuditi zašto deca u kasnijem periodu nemaju toliko poverenja u sam sistem i kako sistem funkcioniše, ako se ovakve stvari prosto događaju iz godine u godinu, a svedoci smo da je to tako. Dodatnu nervozu izazvala i vest da je nadležno ministarstvo proglasilo za nevažeće 20 udžbenika privatnih izdavača namenjenih mlađim osnovcima. Knjige su u kompletima koje su roditelji preko škola naručili proletos i već ih platili. I dok sindikalci i izdavači pregovaraju sa ministrom, đaci su zasad u klupama. Oni su imali mnogo veću brigu, tremu pred prvi ulazak u učionicu. Sviđa mi se što idem u školu i radujem se tome i mislim da će mi biti lepo. Ne volim da idem u školu kad mi se ne ide. Pa kad ne mogu da ustanem i kad mi se ne ide. Posle ćemo nešto da iznenadimo decu kad se sve završi, kad bude prvi dan gotovo. Iznenadit ćemo ih. Kupćemo neki mali poklon i nešto. Moramo ih razumeti, znači sve njihove strahove i nedoumice. Ko da ja krećem u prvi razred. Ja sam čekao da krenem. Lepo mi je sad ovde. Lepe su mi knjige. Bio sam na putovanju u Zrenjaninu. Ja se zovem Sneža, igraću se dugo sa drugarima i uzbuđena sam ja. Da redovna nastava nije prioritet u školama, roditelji su već navikli. Veća plata i status učitelja i nastavnika ni ove jeseni ne mogu da čekaju. Deca svakako moraju.